Član 104, gospodine predsedavajući, koji ste vi pomenuli malopre. E sad bih vas zamolio da ga otvorite, da ga pročitate. Jedan jedini razlog nije imao Nemanja Šarović. Jedan jedini razlog nije imao Nemanja Šarović da dobije reč. A vi ste mogli da pretpostavite šta će da uradi i čemu će to da služi. Evo ovome malopre. Dakle, da Nemanja Šarović, koji je, čini mi se, malopre rekao da ovo nisu teme na kojima treba da se vodi stranačka politika. Koji je rekao u, da, 10. minutu svog govora, a prethodnih 9 je posvetio upravo tome. Da se ostrvi na Srpsku naprednu stranku, a ni sam ne zna zašto. Da ovde ustane i sada opet nama, zamislite, nama prebaci nešto na temu istraživanja posledica NATO bombardovanja. Dakle, nama koji smo formirali tu komisiju o kojoj je govorio, nama koji podnosimo izveštaje o aktivnostima te komisije, za što on ne zna, jer u principu ne zna ništa. Dakle, da, ne dolazi u Skupštinu i to je jedan od razloga. I na kraju da nas optuži da verovatno bezmalo podržavamo to što se Srbiji desilo, to što se desilo našem narodu. I na kraju da sve to začini sa, zato što je neko pametan. Gospodine predsedavajući, ja se vama obraćam. Potrebu Nemanja Šarović da nam svakog puta glasno saopšti da Nemanja Šarović nije pametan, nek zadrži za sebe, ja vas vodim da sa dostojanstvom nastavim ovu sednicu. Sa dostojanstvom su govorili svi naši narodni poslanici danas, imamo nameru da nastavimo isključivo u tom tonu. A da ne izlazimo u susret potrebama i porivima Nemanje Šarovića, kako ko govori danas u ovoj sali, najbolje govori o sebi. 103, gospodine predsedavajući, i slobodno ga primenite, što se kaže, sa istim merilima, istim aršinima. I na Nemanju Šarovića, odnosno njegovu poslaničku grupu, a evo sad i na mene, odnosno poslaničku grupu u kojoj ja pripadam. A taj član 103, između ostalo, kaže da kad se desi nešto poput ovoga malopre, da ustane narodni poslanik da reklamira nešto u vezi poslovnika, a u stvari samo replicira. Vi onda postupite shodno tom članu po pitanju preostalog vremena za raspravu njegove poslaničke grupe. Mislim da je to ovde bilo neophodno zato što je to upravo uradio Nemanja Šarović. Poželao je da priča o tome šta je radio Aleksandar Vučić vezano za skup koji je organizovala Fondacija Clinton, a koji se ticao Srebrenice. Dakle, da se podseti Nemanja Šarović i svako drugi koji želi da nam pokaže koliko je pametan ili nije pametan, to je samo njegova stvar, ali koliko je u stanju da vređa i Aleksandra Vučića i Srbiju kojoj bi trebalo valjda da pripada. Dakle, tu se govorilo o dešavanjima u Srebrenici i da tu nije bilo Aleksandra Vučića da kaže našu istinu i da kaže da nisu u pravu oni koji su tvrdili da su Srbi tamo počinili genocid. Ko bi drugi to rekao? Da ne bi Nemanja Šarović otišao možda tamo da saopšti istinu o Srbima. Znamo svi koliko je veliki politički činilac u pitanju, znamo svi kolika je ta hrabrost kojom se razmeće. E baš zato, nikada, ali bukvalno nikada, njega ili nekog njemu sličnog, nismo videli da u situaciji gde je teško, gde je tvrdo, zastupa interese srpskog naroda. To može ovde u Narodnoj skupštini gde je tako velika diktatura da se čovek pojavi posle kapućina i priča što mu padne na pamet. A sve na račun i na teret vlade Srbije koju podržava Srpska napredna stranka. Da ode tamo gde je otišao Aleksandar Vučić, pa to je apsolutno nemoguće. Dakle, dok se mi bavimo zaštitom naših interesa, dok mi branimo istinu za naš narod, ovi ovakvi se reklamiraju, to oni samo misle, na naš račun, pokušavajući da nas optuže za sve ono što nisu u stanju ni da izgovore sa polu glasom, a kamoli da učine tamo gde je potrebno, za razliku od njih. Aleksandar Vučić može, za razliku od njih, Srpska napredna stranka može. Pokazujući to, na tim mestima gde je teško, mi smo zaslužili da danas toga Aleksandra Vučića poštuju politički predstavnici Srba, koji žive tamo gde je Srbima bilo najteže u ovim vremenima o kojima pričaju. Njega poštuju, njega cene. Znaju da je on u stanju da za njih izbori nije nešto njihovog interesa. A ove i ovakve, znate ko ceni? Ne ceni njihova poslanička grupa, evo vidite koliko ga pažljivo slušaju.